Predsedavajući, zamoliću vas naravno da vi obračunate moje vreme, mislim da mi je ostalo još oko 3 minuta. Ono što želim ovde da kažem, pre svega ministar Nebojša Stefanović je rekao jednu istinu. Ja, iako sam ozbiljna opozicija aktuelnoj vladi, to moram i hoću da priznam, on zaista dolazi na sednice skupštinskih odbora i zaista podnosi izveštaj o svome radu, ali je isto tako istina da gotovo ni jedan drugi ministar u vladi Republike Srbije to ne radi. Niti podnosi izveštaj o svome radu na svaka 3 meseca kako nalaže poslovnik o radu, niti dolazi na skupštinske odbore da odgovara na pitanja narodnih poslanika. Inače bismo imali ovako plodonosnu raspravu kao što je sada slučaj. Gospodine ministre, gde su naše sumnje, rekao bih da su veoma opravdane, da bi Evropska unija u jednom trenutku zatvaranjem svojih granica, kao što je recimo to uradila Mađarska, mogla da ima višak migranata koji želi negde da distribuira, odnosno da ih vrati na početne pozicije. Vi kažete, pa zašto ih ne bi vratila u Grčku? Pa zato što je Grčka u Evropskoj uniji, a mi nismo u Evropskoj uniji. Pa bi nama to moglo biti ispostavljeno kao uslov ili ti ucena na putu Srbije u Evropsku uniju, da moramo da prihvatimo određeni broj migranata, da moramo da postanemo najveći azilanski centar u Evropi itd. itd. Dakle, Evropska unija ima mehanizam ucene i neprestano ga iznova koristi na putu Srbije u Evropsku uniju. Jedan od tih uslova, odnosno ucena, je i da se Srbija na tome putu odrekne svoje teritorije, odnosno Kosova i Metohije. Dakle, možda deo građana ne razume probleme koje nosi migranska kriza jer ih nema u svojoj sredini, ali građani iz recimo Subotice ili Šida ili Preševa ili niza drugih mesta u Srbiji gde su napravljeni azilanski centri odlično razumeju o čemu ja govorim. Znaju koliko je bilo pljački, koliko je bilo raznih incidenata, koliko je bilo pokušaja silovanja, koliko je bilo raznih problema sa tom migranskom populacijom i nema razloga da se te informacije kriju od javnosti. Dakle, mi nismo zlonamerni. Nijedan čovek koji je došao u Srbiju nikada nije isteran iz Srbije. Svakome smo pomogli, znamo šta je sudbina izbeglica. Mi smo najveći izbeglički narod u Evropi u ovom trenutku. Preko 1.000.000 Srba je moralo da napusti svoja ognjišta na prostorima bivše Jugoslavije. Mi znamo šta je ta muka i svakome od tih ljudi smo s pravom pomogli. Ali to ne znači da mi sebi smemo da dozvolimo da radimo sve po direktivama Evropske unije, da budemo odbična kolonija Brisela, da slušamo svaku njihovu naredbu i da na taj način rizikujemo bezbednost građana Srbije. Dakle, mi nismo izazvali ratove, mi nismo odgovorni za sudbinu migranata, mi treba da se ponašamo onako kako to radi recimo Mađarska, a vi se kunete u Mađarsku prijateljstvu sa Viktorom Orbanom, a ne radite ono što vam on savjetuje i što on radi, štiti interese svojih građana, štiti bezbednost svojih građana. I ja samo na to apelujem. I niste mi odgovorili zašto je tu Viktor Orban u krivu, a vi ste u pravu. Zašto neko ko je član Evropske unije radi tako, a vi koji niste član Evropske unije radite drugačije. Kolega Obradoviću, isteklo vam je vreme. Hvala.